danas kad me moj brat u Zagrebu praša, ja si Slovenka, ali Hrvatica, ja pa rečem, znaš, jaz sam ti zdaj 51% Slovenka, a 49% Hrvatica. Onda se on malo kao naljuti pa kaže, pa kako to? A ja kažem, to je zato jer su moji unuci ovdje u Sloveniji i onda oni to prevagnu, tu ljubav, eto, za tih 2%. Kdaj ste začutili nagnjenje do umetnosti? U osnovnoj školi. U osnovnoj školi bi jaz za vreme nekog pouka bi jaz kar naprej risala i to su vedno bili obrazi, ženski obrazi, ovak se smije, ovakve očima, ovakve trepalnice. Njena največja neizpolnjena želja je, da nikoli ni študirala umetnosti, čeprav ima arhitektura, na kateri je pristala, tudi faktor ustvarjalnosti. Moj tata, imala sam brata blizanca, on vedno reče da je puno mlađi od mene, a samo pola sata. Onda je otac nije nam baš dozvolio, rekao, to ćete živjeti boemsko življenje, nećete imati kaj za jesti, idite vas dva na gradbeništvo. Tako je vse življenje delala v projektnih birojih na Hrvaškem in v Sloveniji. Neki mostovi čak i u Sudanu stoje, koje sam čak jaz recimo narisala. Potem sam risala kar naprej da bi rekla, pa ja se moram vratiti svom slikanju i zadnjih 10 godina sam otvorila jednu malu galerijicu tu u Mariboru, zvala se Ksenija Art. A u biti je tu meni pomogao jedan moj kolega koji je poleg mene u birovu ne risao, nego kipario, a sedio je 2 stolca dalje od mene, a to je naš poznati umjetnik danas Andrej Gaberi. Ja sam zaljubljena u slike, a ne samo to kaj ja sama rišem, nego tudi ja skupljam i od drugih umjetnika slike i ako imam možnost financijski, neko bi kupio nekakvu sedeću skupinu u sobi, jaz pa kupim sliku, pa rečem, a svak čovjek ima pravicu da se odluči šta mu je važnije. Ampak vi zdaj ne rišete več obrazov toliko, kot ste jih prej, oziroma ste se lotili tudi drugih motivov. Kaj vas najbolj pritegne? Kaj skozi slike poveste? Nekako zadnje čase, ko promatram galerijama, zapravo sam počela islikati tako malo bolj moderno. Moderno slikarstvo, ko svak ima pravice da u toj slici predstavi svoju sliku, ne? Kažemo za svakog čovjeka da na neki način ima pravicu da bude sam svoj maler. I će se ujutro zbudi i će zagleda sliku koju je možda kupio i da ona razveseli, to je znak da je kupio krasnu sliku. Ako imam neke probleme, ako sam slabe volje, onda kažem, sad ću slikati i onda slikam i onda zapravo vidim da te probleme nestanu. Nestanu, ja u tom žaru svog slikanja, ja ne vidim te probleme i zaboravim ih. In pomembno spoznanje po 67 letih življenja. Mislim da danas treba prepustiti svakom človeku da sam izabere svoj poklic. Pa taman će roditelj ima neke druge predođbe i tako, jaz rečem, važno je uživati u svom poslu. Ob vstopu Hrvaške v Evropsko unijo je v gradu Rače pripravila razstavo svojih del in povabila goste iz obeh držav. Želela je dokazati, da umetnost dejansko ne pozna meja. Možda i mi mali ljudi moramo se truditi da pokažemo da možemo i mi mali nešto napraviti za to prijateljstvo i za tu suradnju na koncu konca svih naroda. I kad bi svi takvi bili, jaz mislim da bi ta zemlja bila čudovita. Tudi zato je ob eni njenih slik na eni strani pristala pesem Miroslava Krleže in na drugi Simona Gregorčiča.
Njegova pesem o Soči je zanjo najlepša pesem na svetu, kar morda dokazuje, da je za 2% res bolj Slovenka kot kaj drugega. Čeprav ji to zares ni pomembno, saj se vidi kot državljanko sveta umetnosti.